Hteo bih da se zahvalim u ime meštana Trnjane, gradskoj upravi, gradonačelniku, naprednoj stranci i svim ostalima koji su pomogli ovu akciju. Mi smo zadovoljni i prezadovoljni ovom akcijom. Ovo je naš dan koji ćemo uvijek da pamtimo. Zadnjih 10 godina aktivno smo tražili, evo sad je došlo ta akcija i imamo još neke akcije, imamo mnogo lepu saradnju sa opštinom i nastavit ćemo, ja se nadam, sa drugim akcijama u selu. Trnjane je na 7 km od centra grada, blizu reke Niševe, mnogo lepo selo, najstarije selo u Ravnici, tako da imamo neke akcije koje ćemo sad, treba da sredimo park i ako možemo celu Trnjanu da asfaltiramo, to nam je neki cilj u narednom periodu.